O, pižamica. Neću da snimam bez Radoja. Neću da snimam bez Radoja. Što me prekidaš? Objasni, što me prekidaš? Da mu hleb nikada ne padne na namazanu stranu. Proba malo. I oko Božića da... Se ne vidi patike. Ne, to ćemo ono. Možda opet, da? A ne mogu sad. Čekaju te, ajde. Čekaj da vidim samo ovo da... Ko je smišljao ovo? Biće puno... A Teofilo sam. Ajde, emote. Dragi moji... Ne, ponovo, izvini. Tamo gledaj. Dobro, sad ću ja sam. Onda živi bili. Andrejević. Eli. Action. Sve iz početka. Ajmo sad sve iz početka. Ajde, reći te cipele same da se očiste. Nastani. Samo da kažemo srećna Nova godina. Idi tamo, molim te, ajde. Kao poklon za novu godinu. Uskoro se vidimo u bioskopima. U bioskopu. Samo što ću ja biti s one strane plana. S one strane. Ne mogu ovako, čekaj, moram nešto ruke da budu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Srećan vam novi Montevideo. A možda i ne. Srećna Nova godina. Sve najbolje. A Montevideo? Srećan. Šta?